с Миша, имам гимнастик Миш, гимнастик Сроди, Парачин из Парачина, Вика Крушевец, Евита Свилайнац и то е то. Значи преко 150 такмичарки данас, значи имамо такмичарки иначе у групни и индивидуални вежбама, значи имали сте толико да видите групне вежбе, це програма. Сад се такмичарки кои су и за нас, значи и за мене, значи припремили се за индивидуални програм, наступаче пре свега Б и А, прилику да угостим jednu devojčicu koja se priključila programu, a na kraju trenda, na kraju takmičenja bit će te program. Znači, tu su devojčice iz svih tih klubova koje sam i nabrojala. Za sada sve ide kako treba. To sasvim se kako smo planirali, nadamo se da tako ostane i do kraja. A evo ovako, znači nama je veoma velike zapaštice, zato što mi stalno putujemo. Nekad smo uspešne, donosimo medalje, ovo je prilika da i roditelji vide kako deca njihova, znači kako vežbaju, šta vam rade, kako izgleda samo takmičenje. Znači, i nama kao domaćinu, znači ovo je naš prvi turnir, nadamo se da postane tradicionalni i svake godine da budemo u većem broju. Sada je početak takmičarske sezone, znači broj članostanja nije to tako, znači taj ocen koji smo, da kažem, očekivali preko leta, nisu svi radili. Ali evo, ja sam i zadovoljna 150 učesnika za početak i za naš prvi turnir.